Dobar dan. Dobar dan. I šta sad vi radite ovde? Pa da počistim to, oni navrnuli pa u kolibu tu mi voda. A tu je prošlo? Pa tu, ne, oni od, tu su od, od ovu vodu su uzeli. Ona dole po puta ti ideš? Znam. Pa, a gde je išla voda? Po putu, na, gde onaj čovjek dole. Aha. Tu i onaj u ovom voćnjaku kušta, sve dole. Pa sve je tu bilo. Da. A ovo je vaša kuća? A to je moja vikinica i ovaj voćnjak. Pa je bilo poplavljeno sve? Evo ona se vidi kamenje. Sve, vidi se. Možda ode zove da vidiš kamenje. Pa došli sam malo da tu račistimo ovaj deo ako može da... Pa sad ukrenu i uz morsko to tamo. Jel ova tu oprašen? Dobro, ali pogledajte, ipak sve, sve i svašta se baca vam. To je sve od ovog... Televizor je došao od ovog. To si od ovog. Televizor, ekran, tamo u ovog. Pa sve bacaju iz vorsta sa treba gore. Pa da, sam teraju svi gore, ko umre? Da, iz vorsta sve od gore teraju, gori ovčanje ne, iz gore ne je teraju. A to su iz vorci, a? Iz vorci, da, sve iz vorci, oni su sve, to je njihov atar, oni gori. Kad su pravili put, lepo kaže, momci, imate vi stručno lice? Građevinski inženjera, tehničara, pa kaže, aj, oni znaju, Boži pjesak. Dobro, je to taj atarski put, što ovo? E pa gledaj, Paure, taj atarski put, taj deo je moj, ovo dole. Put je bio, kaj tu, to pole beoš. I sekloš i otjeraš i nikom ništa, to je to. A ovo gde vodi? Pa taj vodi put sad ide dole na vodovod. To je kruži put za polje. Za polje. Za polje, da. To ide dole. Po njivete. I tu je bio, taj kanal je skroz išao dole. Skroz dole je bio. Međutim, u jednom delu sad je uništen taj kanal. Aha. Nema ga, ne postoji više. Dobro, faktički juče što su uradili, samo su... To je sinoć rađeno. Sinoć, privremeno uradili da spreču. To nije trajno rešenje. Da spreča desno, da ide levo. Dobro, ali su bar sprečili da nam se povuče voda iz polja. Jest, ovaj, ne, povukle su ovamo skroz, ovo polje je bilo sve potopljeno tamo. Pa to, od tuda je išlo voda. Išlo je, da. E šta je trajno rešenje, ja pitam. Kanal, gde je bio. Kada je bila komasacija, oni su rekli, kanal se pravi, odmah se radi, čistit će to ogromna drva što je bilo, svaki da iseče svoje i počinje kanal da se pravi. To je cela pojenca bila. Eko, što niko nije ono uradio, plaćeno nije, to je druga priča. Gde treba kanal da se radi? Pa tu je taj kanal postojići vekovima. Aha. On je 4 metra, on u skici stoji 4 metra. I onda bi od tuda reka vodila vodu tu. Tačno, i pravo unišavu. Pravi zastoj vodovod dole gde je zgradu napravio. A to li tu izlazilo? Pa da, kod njih izlazilo. Kaže u unišavu to išao taj potok. Da je, ali on išao u vodovod. Vodovod prolazi. Ko je najveći krivo za sve. I taj put na dole što je za lupo svoje. Treba da se... Taj put nije put. To je ta voda. Da. Pa i dole isto. Pa dole. Dole izlazi i da je jedna Pavle i štimiš kamenjeto dole. Pa to li je sve bilo tu? Pa sve voda me. Pa ono. Sve voda, to reka bila. Reka bila. Ja sam preplašio bre. Izmrzao i čeo cijel dan. Ne znam šta da branim. Dobro, ali važno je da se trenutno povukla sad nova kiša. Oni su sprečili ovo što jesi, jesi pošteno. Oni se prigradili, tamo su navukli ljudima. A sad u izvor ide? Ne, tu ide tu, u poljetu tu. Ima jedan špalir, špalir, vinograd ima, pčele dole. Ti Boga šta je? Ne, ali ta voda trajno mora se odvede negde. Pa mora rešenje neko. Ona neme svake godine. Zada presuša, ali cijelo eto si pomalo. Je bilo skoro ovako? Pa pre dve godine bilo. Isto, kad padne velika kiša. Velika, pa kiša velika pade. Od kad je počelo juče? Pa juče mene su zvali oko 8 sata od kuće. Komšija tu ima dole. Uveč? Ne, ujutru. A ujutru? Ceo dan. I sinoć sam odao na ručak, posle oko 3. I on me zove, kaže, zamisli voda ti ide u vikendicu, tu. I to je sve bilo, celo polje ovo bilo sve pod vodom? Pod vodom dole, sve pod vodom. Evo vidite, voće se ovdje šta je ovo. Ono kamenje tamo? Sve kamenje, pa to je bilo haos. Ja sam to, bio izorao, kultivirao, kamenje. Pa naneto sve od ovoga. To kamenje je voda nanela? Pa da. Pa dođete vi što lepo. Dobro, vidi se odavde, si bez. Tamo gdje je ona kruška, to je bilo rupa, oni ljudi za trpašnje. A ovo je vaš put do sela? To je taj peoski put, Berovac iz Voštu ide. Da, i to je voda bilo odnela faktički. Voda, da, od ozgo. I išlo je putem. I putem, pošto ovaj kanal je začepljen, kad priše put, oni su tamo lepo tu zemlju sklonili tu na ulazu gdje su sad pregradili. I iz izvora ovaj potok je vodio pravo tu i onda se slivalo ovo. Ne, potok si išao tu dole i kod vodova dole. Ne, ali sad mislim... E, sad je išao tu u placu. U voćnjaku.